Napisao sam tri predloga. Novo odeljenje za omladinu i sport. Vaš stav? Neće biti novo odeljenje za omladinu i sport, bit će novo odeljenje za energetsku tranziciju ili za održivi razvoj. Znači, za omladinu i sport postoji u okviru van privrede, ali nam treba da izvučemo vezano za energetsku efikasnost, za kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, za prekogranične projekte, za podršku privredi, za podršku preduzetnicima, za nadzor, za projektovanje, mnogo toga je raštrkano po našim odeljenjima, treba tu izvući novo odeljenje, a odeljenje za sport... Jer vi smatrate da odeljenje za van privredu može sve oblasti da pokrije, i školstvo i bla bla bla, i za omladinu i sport. Smatram da je to vaš predlog, da ćemo razmotriti, ali po trenutnoj organizaciji mislim da to pokrije. Molim, ja sam teo da sebi iskontrolišem. Naš predlog, sportski centar, promena statusa kao javno preduzeće. Neša je u Konopcima. Sportske organizacije ne mogu da budu javno preduzeće. Nije, oni su javno preduzeće po održavanju stadiona jednog, drugog. Oni su javne ustanove. Dobro. A to je velika razlika. Molim vas, kad nešto predložite i vi i bilo ko, morate da pročitate zakone. Ne, ne, ja sam pročitao zakon. Ne mogu, oni ne mogu da budu javno preduzeće. Evo, Neša ne može poveća platu. Ne može, zato što je država vezana za sportske organizacije i ustanove ispostavila, da kažem, zaboravila jedan segment. I ne može, zato u nekim gradovima menjaju sportske organizacije i takve ustanove, pridružuju ih turističkim. Pa budu sportske, turističke ustanove. Evo, Dimitrovgrad je to uradio. To je Dimitrovgrad uradio, tako je. Što se tiče sportskih organizacija, oni ne mogu da budu javna preduzeća. Znači, ne možete da osnovite javno preduzeće sportski centar, nego sportsku ustanovu sportski centar. A onda oni... Održavanje. Sportska ustanova, sportski centar, dakle, imaju... Dobro, evo, neka bude to. Status ustanove, kao što Dom kulture ima status ustanove, kao što biblioteka ima status ustanove, i oni podložu onda drugim zakonima. Negde su spojili turističke organizacije sa sportskim organizacijama, mi to nismo uradili, mislim da je bolje da budu razdvojeni, da ćemo vidjeti kako ćemo to rešavati nadalje. Ovde, među ovim projektima, nema projekat posebnog ulaganja u kvalitetan sport. Posebno ulaganje u kvalitetan sport? Pa ja mislim da nije zadatak lokalne samouprave da ulaže u kvalitetan sport. Ja mislim da je zadatak lokalne samouprave da ulaže u masovni sport, u amaterski sport, u školski sport, u dečji sport. Mislim da je totalno iluzorno, kome god se to sviđalo ili ne sviđalo, to je moje mišljenje, da Pirot izdvaja, na primjer, 100 miliona dinara da bi fudbalski klub Radnički igrao u prvoj ligi. To nije zadatak lokalne samouprave i to dok sam ja gradonačelnik neće biti. Što se tiče stipendija za kvalitetne sportiste, što se tiče ulaganja u sportske klubove pa da iznedrimo nekog kvalitetnog sportistu, to je drugo, ali ulaganje u profesionalni sport, ne. Pored toga mi izdvajamo poprilično dobar novac za sportske klubove, stalno taj novac povećavamo i kad vi povećate novac, tu su odmah serijski se povećavaju dnevnice sportista, izdaci za trenere, pazite, pa li znate da trener Radničkog ima veću platu nego ja? Je li to normalno? Pa to je u Srbiji tako. Pa pustite mi to u Srbiji. Dobro, nije korektno da njega sad pominjemo, ali... Pa ne pominjamo ime i prezime, pominjamo status. Vi znate da je prošli trener košarkaškog kluba imao veću platu nego ja? Ne kažem da ja treba da imam najveću platu, da imam posla. I nemam. Ne, vaša plata je mala. I nemam. Ali nije logično da iz lokalnog budžeta izdvajate novac za klubove, a da vi tražite da ti klubovi igraju u velikim rangovima takmičenja. Treba izvršiti privatizaciju sporta, treba naći, kao što u mnogim drugim zemljama, olakšice da država, odnosno da privreda i bogati pojedinci ulažu u sport, i onda neka se takmiču u velikim sportima. Jeste čitali moj poslednji tekst? Ja sam pomenuo UB, pomenuo sam kako UB može da ima... Pazite, možda UB-u pitaju kako Pirot može da ima otvorene bazene, kako ima Božićnu školu sportova, kako su kupili dojkinci i tako dalje, tako dalje. Pustite vi sad to da iz svakog grada izvučemo po nešto, pa ne znam, u Beogradu imaju besplatne knjige, a nemaju potpuno, jer su ove godine takođe dobili pomoć novčanu, a ne samo besplatne knjige, pa se onda stvara fama, pa ne znam, u Jagodini je prevoz za starije potpuno džabe, pa i kod nas je džabe. I stalno izvlačimo iz nekog grada. Ja mislim da smo mi, kada pokrijemo sve to, evo sad sam rekao, neku stvar, 50 milijana dinara godišnje izdvajamo za to da naši
sugrađani stariji se voze besplatno, jer to malo. Dakle, kada sve sagledamo u Pirotu, nema segmenta gde lokalna samouprava ne pomaže i gde lokalna samouprava nije podigla kvalitet i standard. Ako je vaš predlog, a ja mislim da to možda neće prihvatiti ljudi, da ukinemo besplatan prevoz, a da damo Radničkom još 50 miliona da bi igrao prvu ligu, ja mislim da je to nemoguće. E sad ću da vas pitam, a da li bi vama kao gradonačelniku bilo drago, kao što je drago gradonačelniku na Ubu ili ne znam tamo u tekstilac Odžaci ili ne znam ko, da imamo kvalitetnije sportske priredbe? Ja, naravno da bi mi bilo grado. Ja bih volio da Radnički igra kup UEFA, da igra Ligu šampiona, ali je to realno? Ne. Jel vi tražite da iz gradskog budžeta zanemerimo izgradnju zgrade hitne pomoći pa da igramo Ligu šampiona? Ne. A onda pružamo se onoliko koliko nam je dug ceger. Ljudi, ne štampamo novac, prihodujemo. Rekli smo na početku priče da smo holding. Koliko se zaradi na tržištu, toliko imamo novca. I uvek su suprostavljeni interesi. Neko će reći, u naselju Nova bolnica baš me briga za besplatne udžbenike, želim besplatan prevoz i asfaltiranje ulice. Neko će reći, u Jalbotini baš me briga za Radnički, hoću vodu. Neko će reći, u Jelovici baš me briga za ne znam šta, za izgradnju, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, hoću ulicu. Svi gledaju svoje probleme, a ja ih molim da se gledavamo svi zajednički i velike probleme, ne zanemarujući nijedan čak ni lični problem. Evo, vi ste počeli od lečenja dece do, ne znam, sportskih klubova. Sve, pa moj ali sve posao treba sagledavati integralno. Sve. I ako bi se zamenili, hajde da se zamenimo na 5 dana. Da ja vama postavljam pitanje i želje, a da mi veri kažete na osnovu ovog dokumenta koji se zove budžet, sve šta možete da uradite. Sve ja razumijem i vi sad govorite o nečemu što je... I vi ćete dobiti aplauz za ovo što ste rekli. Da neću. Od većine. Ja, ne, šta pa ja, traži ne, da ne, se... Ne, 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 Nešo, ja ne želim aplauze. Ja želim ljudima da kažem šta je realna situacija i koliko šta može. I treba biti ambiciozan u ciljevima, ali ne treba postavljati nerealne ciljeve. Zašto ne treba postavljati nerealne ciljeve? Zato što i realni ciljevi koji su ambiciozni su teško ostvarljivi. Dakle, ovaj spisak koji smo mi napisali od 21 projekata jesu realni ciljevi, ali su ambiciozni i teško ostvarljivi ako naporno ne radimo na tome. A da postavimo nerealne ciljeve, na primer, nerealan cilj je da Radnički igra Superligu, onda bi promašili potpuno priču vezanu za budžet. Ako niko bi ljudi bilo na Radnički Zvezda ovde? A ja vam kažem, ja bih voleo da igra Radnički Zvezda, ali ne da novac ide iz opštinskog budžeta, nego da imamo jaku privredu, jakog sponzora, da imamo nekog, ne znam, milionera koji će da uloži u Radnički Pirot, pa neki igra i... Pa što ga nemamo? Pa evo, ja vas pitam što ga nemamo. Pa imamo veliku fabriku, imamo gradski stadion, jedini stadion gde nema reklama. Pa evo, idite vi, ubedite Mišelin neko uloži novac u Radnički. Da vidite šta ću vam reći. Dobro, recite mi za, o, to smo izdvojili, za, prihvatam to što ste rekli, ne mogu da se odlučim između lečenja dece i plasmana. Vi da, okay. Imate moć da ste novinar i da postavljate pitanje. Ja imam pravo pitanje. I imate pravo da pitate. Tako. I imate pravo čak i da ističete prioritete, ali nemojte da modelirate šta je važno i šta je strateški Dobro. Važno, jer to ipak odlučuje skupština. Dobro, naravno. Ja samo predlažem.